se sve pomešalo. Evo, predsjedniče, jel možete za kraj nešto o čemu volite da pričate, a što vas nikada voditelji ne pitaju? Osim ove voditeljke koja pita baš onako kako vam odgovara. Posle toga se dešavaju dve utakmice na kojima se organizovano čuje skandiranje protiv vas, ono što vam, Vučiću, već znate već kako to ide u nastavku. Ne bih ja da ponavljam, verujem da znate. Što? Ne znam, kažete. Znate. Vučiću pedaru, mislite? To, da. Dobro. Jeste. Pa, koleginice, sad ne znam. Dok vi tvrdite, Pazar, ne želim to da izgovorim, ovo će časkom kod druge koja će pristati da mu priča prljavo. Pa jel moram baš to, mislim... Kažete narodu... Pa morate, god... Pa skandirali su... Da ne kaže narod da je cenzura i da ne kaže narod. Da ne kaže to što su vikali, kažete. Kažete? Ove, govorili su Vučiću pederu, ja se izvinjavam. E, tako, eto, vidite, koleginice, to nije ništa strašno. I sad, umjesto da vi to lepo izgovorite, oni to mora sam. I šta će čovjek kaže to više puta? Baš često to kaže. Jesam li peder što nisam uveo sankcije Rusiji? Ako je to razlog, to je u redu. Jesam li peder što nisam priznao nezavisno Kosovo? I to je u redu. Prihvatam. Ostaću takav. Jesam li peder što smo izgradili najviše autoputeva i što i gradimo najviše autoputeva, kilometar autoputeva u Evropi? Jesam li peder to što nisam se zaustavio kada su mi rekli zaustavi se u izgradnji autoputa, nemoj da rušiš hrast, pa bi trebalo još 4 godine da gradimo taj autoput. Ne odgovarajte, koleginice. Šta god da odgovorite, samo će želiti još da mu odgovarate na to pitanje. Iz nekog razloga posebno uživa kad mu neko kaže to, a pomalo je tužno što najčešće mora sam sebi to da uradi. A zanimljivo, voli da dok to radi sam sebi, neko bude tu da ga gleda. I zato rešili smo da pomognemo svim voditeljkama uz apel predsjedniku da ako ikako može prestane da mobinguje novinarke. Dakle, kad god mu naiđe to njegovo, samo mu pustite ovaj novi zimski hit Jesam li peder? Moj gost, ekskluzivno, je predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić. Ne bih ja da ponavljam, verujem da znate. Što? Vučić u pederu, Vučić u pederu. Ne bih ja da ponavljam, verujem da znate. Što? Vučić u pederu, Vučić u pederu. Jesam li peder što nisam uveo sankcije Rusiji? Vučiću pederu. Jesam li peder što nisam priznao nezavisno Kosovo? Jesam li peder što smo izgradili najviše autoputa? Jesam li peder to što nisam se zaustavio kada su mi rekli peder, nemoj da rušiš hrast, pa bi trebalo 4 godine da gradimo taj autoput. Vučiću pederu. Utakmice na kojima se organizovano čuje skandiranje protiv vas. I to je u redu. Prihvatam. Ostaću takav. Vučiću pederu. Jesam li peder što nisam peder? Hvala mnogo što ste bili ovdje. Jesam li peder, jesam li peder... Pa, boga mi, ljudi za zemlju, koja je, bar kako čujemo u ovim emisijama, maltene pred ratom, u najtežim danima ikad, ključnim časovima i dramatičnim momentima, nekako je utešno znati da prvi čovjek te zemlje nađe vremena i za fudbal, i to ne samo ovaj glavni mundijalski, nego i ovaj lokalni u Surdulici i Topoli. Uostalom, ratovi dolaze i prolaze, a ona univerzalna, večna pitanja ostaju. Šta su mi navijači skandirali i jesam li peder što sam? Pa po želji. Jesam li peder?